a mislim kad bi izvozili ovo što grupa Kradulović Del Boj Kompani izvozili, a ne organsku hranu, onda ne bi izvezli ništa, onda bi to bilo duplo ništa, duplo prazno, duplo golo, i stoga cenim da vlada iz tehničkih razloga nije mogla da prihvati ovaj amandman, a verujem da će naši proizvođači organske hrane imati perspektivu u Srbiji. Hvala. Na osnovu čega hoćete repliku? Nastavljamo dalje sa radom. Mene, gospodine Raduloviću, ne možete da isprovocirate. Na član 12. amandman je podneo narodni poslanik. A po amandmanu hoćete? Izvolite. Znači, serija uvreda, nema replike. To je vaš jedan aršin za sve. Očigledno vas je strah da govorimo. Da se vratimo na ovaj amandman, odnosno suštinu onoga što je predloženo. U predlogu podsticaja o poljoprivredi nemamo nikada, i on je samo sada sa vašim ministarstvom, nego i svim prethodnim ministarstvima, analizu svake godine gde je novac otišao. Analizu po veličini, recimo, privrednih subjekata, pravnih lica, po gazdinstvima, da znamo kolika gazdinstva, koliki novac dobijaju po različitim podsticajima. Jer to je potrebno, složit ćete se, da bi mogli onda da procenimo da li nam politika dobro radi, odnosno da li politika vlade dobro radi, pa da onda možemo, kad raspravljamo naredni put o izmenama zakona, da kažemo da li je nešto dobro ili nije dobro. Jel? Pošto te analize nemamo, onda i ne znamo. I recimo, ljudi misle, a i mi takođe mislimo, da većina novca ide ka velikima, a da samo manji deo novca ide ka malima. A mi mislimo da je potrebno podsticati mala poljoprivredna gazdinstva. I to prvo preko zemlje, odnosno zemlju bi trebalo dati da je obrađuju manja gazdinstva, recimo sa veličinom nekih 20 hektara, da bi državna zemlja trebala biti data manjim i da bi onda oni trebali biti udruženi u zadruge i da podsticaji trebaju da idu kroz zadruge. I to i kapitalnim ulaganjima države i pomoći da se naprave zadruge, pošto sam individualni poljoprivredni proizvođač ne može da opstane, ali kroz zadrugu može i postoje zemlje koje su nam pokazale kako se pravi takva poljoprivredna politika. Pa ako imamo 20, 30, 50 takvih manjih udruženih u zadrugu, onda je ta zadruga u stvari velika. Mi se zalažemo za takvu poljoprivrednu politiku koja daje zemlju domaćim poljoprivrednim gazdinstvima, ograniči posed, govorimo o državnoj zemlji, kad se državna zemlja daje, naravno ono što privatnik sam nabavi, može da nabavi sam, i onda udruživanje u zadrugu i podsticaje koji idu preko toga. A onda naknadno, naravno, svake godine da imamo punu analizu kuda je novac otišao, ko je koliko dobio. Pa da nam se ne bi desilo da nam kompanije kao što je Mitros, na primer, koji je kupljen za 800.000 evra, dobije 5,5 miliona evra u podsticajima po zaposlenom. Znači, to jednostavno tako ne valja. Onda još treba da dobija neke druge podsticaje nekim drugim kanalima. To je jako loše. Znači, glavno pitanje i suština ovog amandmana, mada vi možete da se zakačite za jedno slovo, međutim, to nije ozbiljna diskusija, jeste kuda ide novac, po podsticajima kako ste ih planirali, kuda će koliko novca da ode, koliko ide velikim pravnim licima, koliko ide individualnim poljoprivrednim gazdinstvima, koliki je posed koji ide uz njih, koliko grla stoke i tako dalje imaju, tako da bi mogli da sagledamo da li je tačno da vlada kroz ove podsticaje podstiče individualna poljoprivredna gazdinstva ili je u stvari ovo još jedan način da se dotira novac raznim Tenisima, Mitrosima i ostalim stranim korporacijama koje kod nas posluju. Hvala. Malo ste mi iznenadili, kolega Raduloviću, pošto ste diskutovali o amandmanu narodnog poslanika Marijana Rističevića.